razni ljudi. Pitam čulnog čoveka, ko si ti, a on odgovara, ja sam ja i misli na svoje telo. Pitam misaonog čoveka, ko si ti, a on odgovara, dva stranca vidim u sebi, ja se probijam između njih, gostujući čas u jednom, času u drugom, i misli na instinktivnu i svesnu dušu svoju. Pitam duhovnog čoveka, ko si ti, a on odgovara, ima neko dnu duše moje, pružam ruke da ga dohvatim, no vidim da, da bi mi za to trebale ruke duže od vasione. Pitaj njega ko sam ja.